Prije svega hvala lepo, dobar dan svima. Što se same utakmice tiče, šta reći, posle rezultatskog šoka i primljenih tako olako dva gola za minut, uspeli smo da se vratimo u igru. Čak smo možda tih zadnjih 10 minuta imali prilika i da povedemo. Ali opet šta je tu je, ne treba se žaliti, znači posle 2-0 i vratiti se, to je znači samo stvar velikih ekipa i pre svega da pohvalimo zalaganje naših momaka. Jer zaista je teško, 2-0 gubiti, vratiti se, to je nemoguće, retko se dešava, ali eto, desilo se čudo. Što se tiče ekipe Metalca, znali smo o kakvoj se ekipi radi, gledali smo ih, analizirali sve, znamo da ih vodi čovek koji to, svoj posao radi fenomenalno, to jest Vanić, i ja im želim zaista od srca, a mislim da im i teoretski treba još bod opstanka da će to ostvariti. Hvala. Hvala. Ne znam šta bih rekao posle fenomenalnog starta i verovatno da je od 2-0 u glavama igrača Metalca već da smo obezbedili opstanak, da je to gotova utakmica, to nam nije na prvoj utakmici da nam se desilo, ali stvarno ne mogu da im zamerim ništa, su oni ipak ostvarili tih 2-0, došli do jednog fenomenalnog rezultata. Zašto i zbog čega se desio pad, jednostavno iz tih situacija, ipak smo mi dali oba gola iz akcija, znači nisu tu bile greške igrača Mladosti, dok smo mi u obe situacije morali bolje da odreagujemo. U kom smislu, prvi imamo tri igrača pored lopte, dolazi igrač iz drugog plana, ulazi između naša dva igrača, postiže taj prvi gol, onda drugi samo po sebi može da se desi kao greška jednog od naših najboljih igrača tokom čitave sezone. Desilo se da i igrač Mladosti dobro odreaguje u toj situaciji, iskoristi poklon i dovede u rezultat u totalnu neizvesnost. Posle tog šoka od 2-2 sigurno da smo psihološki pali, trebalo nam je malo vremena da se rehabilitujemo i da krenemo da igramo. Tako da mislim da je i drugo poluvreme krenuli izuzetno na način na koji, ajde da kažem, nismo stvarali neke prilike, ali smo držali loptu pod kontrolom, nismo dozvolili protivniku da nas značajnije ugrozi. Imali smo mi preko Valberta, preko nekih šuteva da možda dođemo do prednosti. Kako je utakmica odmicala kraju, verovatno da jedna i druga ekipa nisu želele da izgube i onda nije bilo ni prevelikog rizika. Ostalo je nama na tim pokušajima da dođemo do tri boda koji bi nas i teoretski ostavilo u ligi. Međutim, od tri kola nama je potreban bod. Nadam se da ćemo već u sledećem kolu i taj deo rešiti i onda sačekati do kraja prvenstvo na jedan način bez stresa, jer očigledno da imamo psihološku barijeru kad je potreban taj rezultat da se protivnik dotuče, da nemamo taj neki deo na kome moramo svi zajedno da poradimo, jer iako kažu svi najgori rezultat je 2-0, ja bih uvek poželeo da ga imam na svakoj utakmici, ali nekad se desi eto da ta teorija bude na neki način opravdana. Ali šta je tu je, po bod nama i Mladosti, mislim da smo još jedan veliki korak blizu cilja i nadam se da ćemo imati snage ne samo taj bod, nego osvojiti dosta bodova i obezbediti što bolji plasman u ovoj ligi. Hvala.